Ćao društvo, Sunčica ovde, dobrodošli na moj kanal. Ne mogu vam opisati koliko sam uzbuđena zbog ovog videa. Ne znam da li će on ići sada, ove nedelje, ili tek kada se vratim, pošto se spremam za put i u haosu sam. Uvek mi je gungula kada treba da se pakujem i sve to, ne znam gde ću pre, jer gledam i da kuću ostavim čistu i tako, nije ni bitno. Elem, treba da putujem za Italiju sa Ivanom, to je putovanje koje sam ja osvojila, dobila za dvoje. I spremamo se i dolazi moj mali Mateja i kaže: "Stiglo je nešto za tebe." I stiguje paket, ovako izgleda paket koji je stigao od moje divne koleginice Selvije Tatarević. Ja ću njen link ostaviti ispod. Ona ima fantastične make-up tutoriale i fantastična je žena, duhovita, smešna, sva onako vickasta, obožavam da gledam njene videe, baš zbog toga uvek me slatko nasmeje. Ona je meni pre 7 dana poslala poruku da ona i njen sin Kostantino, koga pozdravljam puno ovim putem i ljubim ga, jedva čekam da vas upoznam, žele da mi pošalju jedan paketić. I hvala im puno na tome, taj paketić je upravo stigao kod mene. I pogledajte kako je prelepa kutija, moram da vam pokažem. Zaista je prelepa. Jako sam srećna, ja sam već videla šta ima u njemu, ali sam htjela da podelim to sa vama. Selija, draga, hvala ti puno. Koliko je pažljiva i divna, hvala joj puno. Zaista ne znam čime sam to zaslužila. Hvala puno, jedva čekam da se vidimo, znam da ćeš dolaziti. Ja sam naravno se i javljala i pre svega ovoga njoj, ukoliko je negde blizu Trsta i Verone, da se vidimo, međutim ona kaže da je skroz na drugom kraju, tako da žao mi je što se nećemo sad vidjeti, ali na leto sigurno kada ona bude dolazila. Jako sam uzbuđena, samo se bojim da nešto ne zeznem, pa to onako polako otvaram. Jedan deo ovog. Evo si Selija, hvala ti puno, baš si me usrećila. Meni je ovo zaista čast, stvarno. Otišla mi je baterija, uvek mi crkne baterija, ne znam što ga ne stavim na punjenje kao sam normalan set, nego ga tako ostavim i zaboravim, a realno treba da ga upotrebljam. I ovako izgleda to unutra. Papirići za zaštitu, da ćemo da... se nalazi ovako u ovoj kesici. Joj, kako sam uzbuđena! Hvala ti puno, mnogo si divna! I Kostantino, ljubim te puno! Duša mala! Joj, to se ima! Devojke, prva stvar koju sam izvukla jeste ova Pupina paletica. Evo ovdje mogu vidim da je paletica. I ona ima koliko, sad ćemo da vidimo, sad ćemo da otvorimo to, da vidimo. Nikad nisam ništa probala Pupino, mislim znam da Pupe ima i kod nas, ali Pupa je onako meni malo skuplja, pa nisam ovaj. Ovako izgleda paleta, zaista je prelepa, onako je elegantna. Boje su fantastične, pogledajte. Boje su predivne. Joj, hvala ti puno, ja ne znam što da kažem. Boje su totalno ja. Sada ću
da svočujem bar tri boje da vidite. Ne znam ništa da kažem o ome, zato što nisam nikada imala, ali pigmentacija je fantastična. Zaista su predivne, boje su fantastične. Pogledajte kako su lepe boje. I prvi put, mislim da ovo je ovako crvena boja, ne znam, možete vidjeti, izvinite zbog mojih noktiju, ali tek treba da se sređujem. Boje su fenomenalne, onako imaju šimera u sebi, to mogu da vidim, ali najviše se radujem o ovoj crvenoj boji, pošto ja nemam ni jednu crvenu senku u svojoj kolekciji. I pogledajte kako je lepo, zaista je divna, divna paletica. Jedva čekam da isprobam. Iskreno, nisam mogla da dočekam da se vratim sa puta pa da vam snimam video, jer ne bih ni otvarala, jedva sam čekala. O, imam ovde i neke testerčiće, u pitanju je klinikin, ja mislim da sam dobro pročitala. Kremica i... Da li ovo nije BB krema, ali kao neki puderčić ovako izgleda. I jedva čekam ovo da probam, pošto inače volim tako da isprobam stvari, tako da probat ću, pa ko zna, ako mi se dopadne, možda ga i kupim, ko zna, nikad se ne zna. Hvala! Tiriritititi, vidite šta imam! Predivno je! U pitanju je Kikova senka u broju 107. Pogledajte boje. Zaista je fantastična. Dve predivne boje, mislim da će biti savršene sad za proleće. Sad ću da vam svočujem da možete da vidite. Predivne su. Nadam se možete da vidite. Zaista su divne. Oj, hvala ti Silvija puno. Ovo je, zaista nisi trebala ovoliko. Radujem se što ću probati, jer stvarno ništa nisam probala, nikad nisam... Nažalost, prvi put sad idem u Italiju, tako da i svraćat ćemo u shopping centar gde ima da se kupi Kiko. O, nemo da verujem. Stvarno je preterala, ali ovo je moj prvi zvanično proizvod koji posjedujem od... U pitanju je MAC Cosmetics. I stvarno, ne znam šta da kažem, zaista. Ne znam ni šta je ovo, ali u svakom slučaju Ray of Sunshine se zove. Tu da možete da vidite. Ne znam šta da kažem, stvarno, hvala ti puno. Znaš koliko si me usrećila, ne mogu ti objasniti, pogotovo zbog ovoga, jer nikad nisam koristila ništa Mekovo, nažalost. Jao, predivan je. U pitanju je sjaj za usta. Izgleda ovako. Pa kako je lepo pakovanje. Jao. Jao, kako lepo miriše. Miriše, malo mi podsjeća me na miris karamela. On izgleda ovako. Predivno, baš je moja boja. I Ray of Sunshine, to je nešto kao moje ime, pošto tako me nekad zovu. Pogotovo na engleskom su me zvali Sunshine. I jako sam... srećna što jedva čekam da probam. Ovo ću poneti definitivno sa sobom tamo da ga trackam i mackam, da imam svoj prvi MAC proizvod. Hvala ti puno. Sljedeće, sad ću gurem ruku samo u kesicu. Sljedeće je Ypsilon Vez Rocher. Ja se izvinjam što ja ne znam šta je ovo stvarno, ali ovo izgleda mnogo slatko i ima nacrtanu jagodicu na sebi. Selvija će mi već reći, znam da je ovo labelo, to mi jeste rekla, ali nisam pitala ništa o njima, ni ko su ništa, ja stvarno ne znam, izvinite zbog toga, ako i neko zna od vas, neka mi napiše dole, ako ste koristili. Selvija, hvala puno, jedva čekam, ovo neću otvarati, pošto je ovo labelo, neću ga otvarati, prosto neka bude zatvoren, jer dok ne potrošim ono što imam već, hvala. Carica, još jedan MAC-ov proizvod, kako izgleda. Jo, ovome se radujem. Ovome sam pričala u svom videu vezano za obrve i je, imam
prvi svoj brow set, u pitanju je ovo Mekovo Makovo, kako god hoćete da kažem, ne znam ni ja. I naziva se Show Off, evo ako. Ovo jedva čekam da probam, ovo mi je, jedva čekam, zaista. Čekaj, evo ga. Ja! Ekstra. Servija, stvarno si me usrećila. Ovo je proizvod kome se toliko radujem što ću ga probati, zato što nisam nikad probala maskaru za obrve u boji, jedva čekam. Hvala ti puno! Sljedeća stvar je Carmine. U pitanju je Deborah Carmine. Imala sam pre davno njihove Carmine i nešto zadnje vreme, iskreno, kad je Deborah u pitanju, baš slabo kupujem. Ne znam zbog čega, ali eto, prosto nikako, ali njihovi proizvodi su mi fantastični, tako da drago mi je da posle dužeg vremena ponovo imamo ovo. Hvala ti, Selvija, puno! Ovo je u broju 13. Evo da ću da vam pokažem, zato što mu i piše i naziv. Pakovanje je predivno, elegantno, onako zlatno. Neobično, uopšte nije klasično pakovanje za Carmine. Jo, predivna boja, zaista. Verovali li ne, imam onu olovku koja jeste crvena, onako malo tamnije, ali pravi crveni Carmine, ne znam zbog čega, ne posjedujem. Čini mi se da ne posjedujem. Pravi crveni Carmine, ne posjedujem. Tako da, hvala puno, nemam ga u svojoj kolekciji, jedva čekam da ga isprobam. Zaista je predivan. Neću svoču, neću ništa da diram. Kako izgleda? Hvala! Oblačno je, smrkava se, pa palim gasnice, ne znam ja više šta radim. Skoro sam u nekoj, na sedmom nebu, što se kaže. Hvala ti puno, ne znam stvarno čime sam ovo zaslužila, kažem već. O, još jedna kikova stvarčica. Kako izgleda, pakovanjice. Zaista je predivno. Full coverage concealer vidim da je i ovome se radujem, dosta sam stvari čula dobrih ovome, u broju 2. Kako je lepa kutija na dodir! Sad sam izašla iz fokusa. Opet smo u fokusu. Kutija je predivna. Onako je kao saten da dodirujete, zaista je fantastična. Jedva čekam da probam moj proizvod, zaista sam čula o njemu sve najbolje i u njenim videima sam gledala da ga ona koristi. On izgleda ovako. To je moja boja definitivno. Tako da, svaka čast, Elija, hvala ti puno. Sljedeće je... za njih sam čula, ali ne znam, Rože, joj, ne znam, stvarno neću da se blamiram, ne znam kako se izgovara, ali u pitanju je crna olovka za oči, ovdje je naziv, mi imamo ovdje njihove kremice i to, tako da znam šta je, ali nemam pojma kako se izgovara. Extra Definition, sad ćemo mi to da svočujemo. Onako je dosta blag, a opet ne bih rekla da je previše kremast, jedva čekam da ga probam. Matita, da li je ovo možda mat? Mislim da jeste, ali u celom slučaju Selvija će mi vjerovatno i reći, moguće da je ovo mat, da je mat krejon, i to mi se radujem, ja sem onog SS crnog krejona nemam ni jedan, tako da hvala ti puno. I još jedno labelče. I ovo je... ne znam šta je ovo. Da li je kokos možda? Mislim da je ovo možda kokos ili... ne znam, nešto. Oglasit će se Selvija da mi kaže. Hvala puno. Jedva čekam, zaista su divni. I ovako dva labelčeta imam. Ekstra, ovo jedva čekam probam, ovo je Sephorina krema, mi Sephoru imamo i kod nas, ali ja stvarno nisam, nažalost, ništa njihova probala još.
opiše pozadi koliko nekoga zanima. Stisnete pauzu pa pročitate. Opet sam zamagljena, evo me, tu sam. Nestaje svetlo, gotovo, ali ja sam pri kraju i još jedna stvarčica. To je to, hvala puno. Još jedna stvarčica, Basic Beauty. Evo izgleda. Senkica. Ovo jedva čekam se da probam. Ovo je broj ovde. Izvinite ako sam vas zaslepila sad sa ovim. Mislim da je broj OC22 ili ovo 50-40 ispod. Kako god, zaista je predivna, ali pakovanje je tako lepo i onako elegantno i pozadio ako ima kao staklo, zaista ima predivno. Baš dosta šimera u sebi. Neka bakarna boja, čini mi se onako starog zlata ili tako nešto ovdje ima na mom prstu. Hvala, pođe ostalo. Selvija, ne znam šta bi ti rekla, zaista si me oduševila i oborila sa nogu. Ne znam šta da kažem. Ljubi sina, ljubim te puno. Onda kada si mi još javila da ćeš da mi pošalješ, oduševila si me i toliko si me usrećila, prosto ne mogu da verujem čime sam to zaslužila. Hvala ti puno, evo čekam da se upoznamo i da ja tebi uzvratim nešto i ljubim vas i ostavit ću Selvin link njenog kanala ispod. Morate pogledati, to je jedna duhovita žena, obožavam gledanje njene videe. I kako ona sama sebi komentariše onako iznad i sama se sebi smeje, obožavam zaista, svaka joj čast. Divne poklone sam dobila, ne znam šta bih rekla, stvarno dirnula si me zaista, hvala vam puno. Već sam počela malo da se gubim od uzbuđenja, ovako... Hvala Selvija puno, ljubi Konstantina i vidjet ćemo se. Hvala i jako sam zahvalna, zaista. A ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte i prijavite se na moj kanal ako već niste. Ljubim vas puno, mnogo sam srećna, zaista. Hvala vam svima. Selvija, Konstantino, ljubim vas, pa se vidimo i da igramo u nekom od sljedećih videa. Ćao!